Početi snimati. Ja krenuo. Svira. Ne možeš raditi zoom. Kako ne može? Ne može stići, a? Ne može ga snimati. Kako neće moći? Prekini. A? A joj, jes. Kako ne može raditi? A joj, jes, to je ja kad sam snimao njega isto je bio sam. 16. Ja snimao on još? Što je ispauzirao? Rekao da... Nemo. Baterija pravila, ajde. Pa jebali svoj mate koji je skurac sad, znaš svi. Sad njega to narije.